aktivnosti idu svojim tokom, izrada projektno-tehničke dokumentacije zahteva niz preduslova da se zadovolji kako bi išla svojim tokom i kako bi se rokovi ispoštovali. Trenutno, što se tiče staračkog doma, urađeno je idejno rešenje. Na idejno rešenje je data saglasnost i trenutno planom je predviđeno da se radi urbanistički projekat za parcelu gde će upravo da bude starački dom. Otprilike posle skupštine raspisat će se javna nabavka za urbanistički projekat, a po izradi urbanističkog projekta steći će se uslovi da na osnovu prethodno urađenog idejnog rešenja se dobiju lokacijski uslovi i onda normalno se radi projektovanje za građevinsku dozvolu. Znači, očekujemo nastavak izrade projektno-tehničke dokumentacije po izradi urbanističkog projekta za predmetnu lokaciju gde će biti starački dom i nastavak na izradi projektno-tehničke dokumentacije možemo da očekujemo otprilike za 2 meseca.